Ajde, dakle, mi glas iz naroda... Ja sam užasnuta kako mi glas iz naroda ima sada, kod doktora Nestorovića je sada oko koliko? 700-800 hiljada evra. Ne znam, on bukvalno osnovne troškove, za osnovne troškove se mučimo da plati iz sa pet puta. Sa 800 hiljada evra ne možete platiti. Mislim, govorim na osnovu... Znači, ja odem, ja zakažem konferenciju u Medija centru i pet puta mi ljudi opominju da se plati. Pet puta mi ljudi opominju. Ja stvarno crvenim onda bez razloga, znači stvarno... Čekaj, imate 800 hiljada evra ste do sada podigli od građana Srbije? Ne, nije to, to je sve na računu, ne znam, ja mislim, dobro, šalim se, ali Nestorović je malo specifičan po tome, sve kaže ne dam pare, sve se šali ne dam pare, međutim, pare treba da služe za razvoj pokreta, s njima moraš da pokrivaš neke osnovne troškove. Znači, to redovno finansiranje, to je oko nekih skoro 600 i nešto hiljada po narodnom poslaniku, treba da služi, da imaš lokale, po centralnim, znači Niš, Beograd, Novi Sad, Kragujevac, znači koliko god možeš da pokriješ i da praviš odbore. Kod nas je sad trenutno kao kreću neko formiranje stranke, međutim ja naravno nisam time uopšte zadovoljna na ovaj način da se radi i dosta sam bila na toj ideološkoj priči i na idejnoj priči. Sama sam se stručnim radom bavila, međutim ja sam potpuno isključena na primjer iz tog operativnog dela. Samo sam jednog poverenika postavila, samo jednog u cijeloj Srbiji i to se digao skandal. Da ne može, pa moja koleginica, jedna izuzetna žena, majka troje dece, advokat po profesiji, da se postavi u jednom gradu, kao eto, nešto ono, kao imala je zamerke neke na rad pokreta, što je potpuno glupost. Naravno da sam zbog toga uvređena. Sad mi ništa nije jasno. Znači, vi imate na računu 100.000 evra, konferenciju u Pres centru, nebitno, neka je 200-300 evra. 300 evra. I dugujete, vaš pokret duguje pare Pres centru. Pa platili smo mi to, nego kažem, jednostavno tako funkcioniše. Nemamo, znači, još neko ko je zadužen za financije, ko to plaća i tako dalje. To je jednostavno računu kod Nestorovića i onda, mislim, dobro, ajde sad da ja, ove što kažem, ne zameram i javno, ali ja sam rekla, pa molim, ne, mislim, mene, ja u životu nikad nisam dugovala novac. Meni je veliki blam ako me neko pozove, plati račun. Ja sam, eto, u okviru isto ovog našeg pokreta bila angažovana i samo sam se fokusirala, pošto ja ne volim stvarno nikakve te lične nivoe, bavljanje drugim ljudima, ja sam se uvek bavila problemima. Znači, i da vidimo šta, gde treba, da kažem, prikupljati argumente, iznositi i boriti se sa tim. Međutim, naravno, zapali smo, da kažem, sad i u taj organizacioni deo, gde se, naravno, moje želje ne poklapaju sa onim što se dešava na terenu. Tako da vidjet ćemo i u kom će smeru to ići. Ja bih jako voljela da to dalje opstane, ali je to po meni isto znak pitanja, jer zapamtite, u Srbiji ništa što je rodoljubivo ne može lako da opstane. To se napada sa svih strana. Nama se konstantno ubacuju ljudi koji imaju za cilj da naprave od ovog pokreta novi SNS. Neki ljudi to primećuju, neki su previše naivni, neki se prave da ne vide. Ja to vidim vrlo otvoreno i to mi se ozbiljno ne sviđa. Jer ne mogu se ja tu baviti nekim ideološkim stvarima i pričati kako treba da bude, a s druge strane na terenu da imam sve suprotno. Jel' tako? Pa i ovo čak što sam ja sad rešila da se na neki način aktiviram je povuklo određeni kontingent ljudi. Moj problem je sad što te ljude nemam gde da priključim. Jer oni prosto mi niko ne dozvoljava. Postavila sam jednog poverenika, pa se digla prašina oko toga, pa i on smenjen, pa još je proglašen da je tamo nekog psovo i tako dalje, što su, mislim, toliko niske laži da ja ne želim čak da ih komentarišem. Kad sam čula... Ko je najveći protivnik tog poverenika? Pa dobro, to su naše ipak interne stvari, ne bih govorila. Ali bude umeđu vremenu neka stranka ili neki pokret se ponašao pošteno i da će da sve to objedini, još bolje. Ali, ja prosto ne znam da će ni naš pokret do tada ostane. Iskreno bih voljela. Zašto? Zato što ima jako puno ljudi koji ja izuzetno cenim, koji možda nisu vidljivi svukuda, ali za koje ja znam da su i kvalitetni ljudi i, što se kaže, i da su moralni i da bi stvarno dali svoj maksimum za bolje. Ali ne znam da li će doći do izražaja, jel' tako? I ne znam da li će nas Vučić urušiti, jel' tako? Jer vidim šta radi. A kod nas je pretrana neka neopreznost kao da nas niko neće dirati, što je potpuno suludo i naivno. Ja zato jesam u strahu da li se možemo oduprati tome, jer po meni sada prihvatamo sve te, da kažem, nekako udare, prosto na njih ne reagujemo. I zato mislim da Požega treba da... Ja sam iz Požege. Meni isto niko nikad nije rekao, ajde napravi ti, vidi u Požegi, tebe ljudi tamo znaju, ti znaš ljude. Ne, nego sad će da mi dođe neko, ne znam iz koje opštine, da ređe u Požegi. Pa to Požegi neće prihvatiti. To je u startu osuđeno na propast. Mislim, meni je žao što kaže i mene, moje stranačke kolege ne slučaju baš mnogo sad po pitanju organizacije, nisam se ni bavila, sada ću se baviti, možda će bude uspešno, možda neuspešno, tome zaista ne mogu da sudim. Istina je sad da se apsolutno ništa ne pitam oko toga,